hot. It's too darn hot. Nosim karoteku. Kartoteku. Kartoteku. Se vidi da razmišljamo. Sutra nam je premijera i mi to posle treba da imamo Bog na dve i Bog za koliko i svi su toga osjećamo malo. Sam kapiro što ću ti kažem. Nemo se tako golo da silaziš. Da, samo sam čuo glasove. Kakve glasove? Vrati se. Zašto? Pa ne možeš tako gola da si ilaziš. Zašto? Kako mi?